On je bio komandir grupe koja je obezbeđivala takođe to mesto za pregovore. I kao dvojica vojnika mi smo se sreli na jednom čudnom mestu, u čudnim okolnostima. To je u pitanju narednik britanske vojske pustinskih pacova, tako se zove njihova jedinica. On je vukao neku slavu još tamo iz rata sa Romelo, verovatno, ne znam ja. Ali i mi smo tu proveli nekih 10 sati zajedno, s obzirom da su tu pregovori trajali ceo dan. I vrlo interesantna priča da, pošto mi kad smo došli tu na mesto za pregovore, ne znajući šta nas čeka, mi nismo ljudi koji su radili pregovore, mi smo bili jedinica koja je rešavala razne zadatke i koji su bili vrlo opasni i vrlo zahtevni. Svi smo bili sa metkom u cevi, naravno, očekujući ko zna šta, još uvek pod nekim osjećajem da rat traje. Međutim, ja sam ipak probao da budem profesionalac i održao sam jedan nivo poštovanja prema drugoj vojsci i tom čoveku koji je bio preko puta mene. Shvatiš u međuvremenu da je čovek vrhunski profesionalac, da je on vojnik i da on ima iste probleme koji ja što imam samo u drugoj vojsci, naravno. I pošto smo eto tih 10 sati gledanja oči u oči, do juče neprijatelji, možda i kasnije, ali tog dana ne, ja sam izvadio metak iz cevi koji je bio taj prvi i dao mu ga na poklon i rekao sam mu, izvoli druže, ovo je za tebe i onako je danas ceo dan bio tvoj. On je onako bio zatečen.